Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da objavim da je Uprava za kapitalna ulaganja potpisala ugovor sa kompanijom Siemens za nabavku 3 angiosale koje će u narednih 90 dana biti isporučene zdravstvenom sistemu Vojvodine, što predstavlja jedan od najznačajnijih pomaka u obezbeđivanju uslova za kvalitetniju zdravstvenu zaštitu, jer, podsjetit ću vas, trenutno angiosale koje su veoma važne kada je reč o sanaciji posledica u delu lečenja obolelih od kardiovaskularnih bolesti, postoje samo u Novom Sadu, u Institutu za kardiovaskularne bolesti, a već u drugoj polovini godine će sukcesivno biti unete u zdravstveni sistem, i to u regionalne bolnice u Subotici, u Somboru i u Zrenjaninu.